Dobar dan svima. Pre par dana smo ovde stajali pred vama i govorili o inicijativi koju je podneo pokret Dveri, a koju je podržao Dosta je bilo, o održavanju sednice na aktualnu temu Kosovo i Metohija. Danas ćemo vam govoriti o tri zakonska predloga koje je podnela poslanička grupa Dosta je bilo za izmenu izbornih zakona i te naše predloge je podržao pokret Dveri. Ta tri zakonska predloga praktično treba da reše jedno od gorućih pitanja u Srbiji za svake izbore, a to je birački spiskovi i da li na dan glasanja glasaju mrtvi, da li se glasa za druge ljude, da građani koji su napustili zemlju, da li neko glasa umesto njih. Mi smo utvrdili u mnogim izbornim ciklusima do sada da nakon izbora, kad smo pregledali ko je glasao, pronašli smo ljude i preminule i ljude koji nisu bili u zemlji kada je bilo glasanje, što ukazuje na značajne izborne manipulacije. Šta je sadržaj ovih zakonskih predloga? Ono što smo predvideli sa njima, znači i zakon o lokalnim izborima i o izborima za predsednika Republike i parlamentarnim izborima je da nakon izbora svaki birač može unošenjem svog matičnog broja na sajtu Ministarstva državne uprave ili grada Beograda u slučaju beogradskih izbora da proveri da li je zabeleženo da je glasao. Tako da neko može za svoje preminule članove porodice da proveri da li je neko glasao umesto njih, ili veliki broj naših građana koji su, nažalost, zbog katastrofalne politike vlade, i to ne samo ove, nego u jednom kontinuitetu, napustili zemlju, mogu da provere da li je neko glasao umesto njih. Ovo je jedna jednostavna izmena. Da vas podsjetim sve, već danas je moguće da svaki građanin unošenjem svog matičnog broja na sajtu Ministarstva državne uprave ili grada Beograda, kad su beogradski izbori, proveri da li je upisan u birački spisak. Sve što je potrebno je da se nakon izbora i ubeleži tačno ko je glasao i da kad građanin unese svoj matični broj, možete i da vidite da li je zabeleženo da je glasao na tim izborima. Ovo bi sprečilo velike izborne manipulacije koje u Srbiji traju evo već gotovo 30 godina. Znamo od kako je uvedeno višestranačje u Srbiji, imamo probleme sa biračkim spiskovima, ni jedna vlast nije bila spremna to da reši. Ni vlast 90. godina, ni ova petooktobarska vlast, ovo što mi zovemo bivša vlast, ni ova sadašnja koja je na vlasti od 2012. godine, ni jedna od njih ne želi da reši biračke spiskove i da reši ovaj problem. Mi smo dali jedno konkretno, jednostavno rešenje kako možemo da utvrdimo da li glasaju mrtvi i da li se glasa umesto građana koji su napustili zemlju. Ne postoji ni jedan razlog po nama da vlast ne prihvati ove zakonske predloge. Ne postoji nijedan razlog zašto i opozicija, koja kaže da je opozicija i bivša vlast, ne bi prihvatili ove predloge. Bilo bi dobro takođe da kažu da su pogrešili kad su bili na vlasti i što nisu rešili ovaj problem i što ga nisu ovako zakonski rešili. Rešenje je jednostavno. Rešenje je moguće sprovesti, znači na sistem koji već postoji treba samo dodati jednu malu modifikaciju i potrebno je nakon izbora uneti sve ove izmene. Inače, kada smo se žalili u prošlosti i podnosili tužbe Upravnom sudu za glasače koji nisu glasali za situacije kad su glasali mrtvi, kad je glasano umesto naših građana koji su napustili zemlju, Upravni sud se pravio mutav i puštao da to prođe, tražio neke proceduralne začkoljice. Isto kao što smo juče videli, da se Upravni sud zaista žestoko obrukao sa ovom lažnom listom Dosta je bilo funkcionera SNS-a iz Zemuna, Milorada Radulovića, gde je sud na moju žalbu Upravnom sudu, da kao predsednik poslaničke grupe Dosta je bilo, koja je u Narodnoj skupštini Republike Srbije, da ovakva jedna lista obmanjuje građane, mi je odgovorio da sam prigovor podneo, odnosno tužbu podneo kao narodni poslanik i da nisam birač i da nisam kandidat. Obe ove stvari su naravno neistina. Ja sam i birač, imam biračko pravo u gradu Beogradu. Pored toga sam i kandidat na listi odbornika i onda sam još i narodni poslanik. Pa je tu sud zauzeo jedan interesantan stav da sam ja tu podvojena ličnost, da postoji posebna ličnost narodnog poslanika koji nema biračko pravo, a da postoji poseban birač Saša Radulović. Ovo je toliko skandalozno i sramotno. Ono što je još sramotno je da ni jedan medij ovo nije obrazložio.
Imamo nekoliko objava o tome šta se juče desilo, zakopano u stranicama novina, koje samo kažu su bili proceduralni problemi, a ne objašnjavaju ovo tragikomično rešenje. Ja sam juče rekao da ću podneti krivičnu prijavu protiv ove troje sudija koji su doneli ovo sramno rešenje. To se radi danas. Takođe ide Visokom savetu sudstva, ide zahtev disciplinskoj komisiji. Mi mislimo da ove sudije ne bi smele da budu sudije i ide zahtev Ustavnom sudu za privremenu meru da se ova lažna lista spreči da izađe na izbore. Podsetiću vas, 2016. godine na izborima ista ova lista izašla u Zemunu i uspela da prevari 1,58% glasača. Glasači ne očekuju kad dolaze na biračko mesto da će neko da ih prevari, tako da potraže listu koja ima ime za koje oni žele da glasaju i pogreše. Znači, čak 1,58% glasača je pogrešilo. Da uspostavimo kontinuitet ove vlasti sa prethodnom vlašću i 2012. godine, prethodna vlast je koristila slične trikove, pa je recimo na Zvezdari napravljena lažna lista Tomislava Nikolića, koja je u to vreme SNS uzela neki 2,5% glasova. Zaista je sramotno da se SNS i da se predsednik Republike i SNS-a koristi ovakvim trikovima da pokuša da prevari građane. Ovo takođe pokazuje da se boji naše zajedničke liste, da se boji rezultata i da pokušava na svaki način da odvuče svaki glas. Mi ćemo pokušati da obavestimo sve građane o ovome, nadamo se takođe reakciji Ustavnog suda. I ovo vam pokazuje ovu celu nameštenu igru i zaista građani 4. marta imaju priliku da promene ovu nameštenu igru, da glasaju za listu broj 7 i da donesu promene i u Beograd i u Srbiju. Boško. Hvala poštovani predstavnici medija, da vas pozdravim i sa moje strane, hvala vam što ste tu sa nama i ja bih samo se nadovezao o tome ko još učestvuje u ovoj nameštenoj igri od strane Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, a to je zapravo lažna opozicija i ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije i uopšte na beogradskim izborima. Kao što dobro znate, pre 7 dana mi smo ovde pokrenuli dve važne i rekao bih najvažnije parlamentarne inicijative u ovom sazivu Narodne skupštine. Prva je pokušaj da zajedničkim snagama opozicije izdejstvujemo posebnu sednicu Narodne skupštine na temu izglasavanja nepoverenja vladi Republike Srbije i druga je da takođe zajedničkim snagama opozicije pokrenemo skupštinski postupak za razrešenje predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Evo, posle punih 7 dana imamo podršku, dakle, 13 narodnih poslanika Dosta je bilo, 7 narodnih poslanika Dveri i 4 narodna poslanika Pokreta za spas Srbije na čelu sa Sandom Rašković Ivić. Sve ostale poslaničke grupe i nezavisni poslanici pozvani su i zamoljeni da kao opozicija učestvuju u ove dve najvažnije inicijative koje opozicija može da ima u svom skupštinskom radu. I evo, za 7 dana nismo dobili njihovu podršku da pokrenemo smenu vlade i predsednika. Ja prosto ne mogu da verujem da neko može da bude opozicija, a da ne želi skupštinsku raspravu o smeni vlade i predsednika. Da li to govori zapravo da on radi za interese vlasti? I mogu samo da kažem i na još jednu stvar da odgovorim zapravo, koja se provlače ovih dana dosta po medijima, to je da postoje neki sukobi unutar opozicije. Ja pravo da vam kažem, ne vidim nikakve sukobe unutar opozicije. Evo primjera radi. Ja i Vojislav Šešelj. Vojislav Šešelj nije opozicija. Mi ne možemo da imamo sukob u toj ravni opozicije. On je deo vlasti. On je na vlasti sa Srpskom naprednom strankom u nizu lokalnih samouprava u Srbiji. Jedan je blizak koalicioni partner i radi sve u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem i po ceo dan gostuje na Vučićevim, to jest na prednjačkim medijima u Beogradu. Pa ne mislite valjda da je Vojislav Šešelj opozicija. Dakle, kada se ja sukobim sa Vojislavom Šešeljem, ja se sukobim sa njim kao delom Vučićeve vlasti. I to prosto treba da se zna. Ima još jedan drugi problem koji se takođe provlači. Ja mislim da i Dragan Đilas i Aleksandar Šapić nisu opozicije. Oni su bivša vlast, a mi smo opozicija. I molim evo medije da me podsete i javnost kompletno da me podsete kada su Dragan Đilas i Aleksandar Šapić u poslednje 4 godine bilo gde javno nastupili kao opozicija. Bilo kada, bilo gde. Dragan Đilas je odbornik u Skupštini grada Beograda 4 godine, Aleksandar Šapić ima svoju odborničku grupu u Skupštini grada Beograda 4 godine. Da li se bilo ko od vas seća
bilo kog opozicionog nastupa Dragana Đilasa ili Aleksandra Šapića protiv Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića u poslednje 4 godine. Toga nema. Ćutali su kada su napravljeni antiustavni briselski sporazum i kada je krenula izdaja Kosova i Metohije. Ćutali su kad zbog Beograda na vodi i najveće perionice para. Ćutali su kada su prebijani novinari ovde na inauguraciji Aleksandra Vučića. Ćutali su kada su pokradeni predsednički izbori. Koji su na opoziciji? Oni su bivša vlast koja želi da se vrati ponovo na vlast. I to je u redu. To je legitimno njihovo pravo da se kandiduju na ovim izborima i da tvrde da su u vreme Demokratske stranke bolje vladalo Beogradom nego u vreme Aleksandra Vučića, Siniše Malog i Gorana Vesića. Ali to je nešto drugo. To nema veze sa opozicijom. Njih nigde nije bilo 4 godine. Ja pozivam opozicioni birače da o tome dobro razmisle. Zašto su oni sada odjednom najveći oponenti Srpskoj naprednoj stranci mesec dana pred gradske izbore u Beogradu, a 4 godine ih nije bilo nigde? Znači, opet tu nema nikakvog sukoba u opoziciji. Oni nisu opozicija, oni su bivša vlast. Mi smo opozicija, dokazana i ovde u parlamentu i na protestima protiv ove vlasti, van parlamenta, i mislim da je to važna stvar. Zato molim medije da ne koriste te formulacije sukobi u opoziciji kada Vojislav Šešelj, Dragan Đilas i Aleksandar Šapić nisu opozicija ovoj vlasti. Oni na neki način sarađuju s ovoj vlasti. Ne zaboravite da je Dragan Đilas rekao da će sarađivati sa Vučićem po pitanju Beograda na vodi, još dok je bio gradonačelnik Beograda. Ne zaboravite da je Dragan Đilas bio na otvaranju Pupinovog mosta zajedno sa Sinišom Malim i Aleksandrom Vučićem. I da ga niko nije dirao posle njegovog pada sa vlasti u Beogradu. A sećate se šta je o njemu govorio Aleksandar Vučić, da je Dragan Đilas najveći kriminalac na svetu, da je Most na Adi najveća krađa svih vremena na planeti, da je Bus Plus najveći pljačkaški sistem svih vremena. Jer ima on Dragan Đilas, taj najveći kriminalac, po rečima Aleksandra Vučića, neki problem zbog toga kad je Vučić došao na vlast. Ja se ne sjećam da je imao problem, jedino ako nije nagrađen mestom predsednika Košarkaškog saveza Srbije. Koja je priroda odnosa između Đilasa i Vučića, to bi bilo dobro da njih dvojica objasne javnosti. I bilo bi veoma dobro da nam Aleksandar Vučić objasni zašto je nudio Draganu Đilasu da bude ministar u njegovoj vladi. Jesu oni neki drugovi, prijatelji? Kakva je vrsta odnosa između njih? Ja mislim da to zaista treba ovde da se razreši, da ne bi opozicioni birači u Beogradu bili obmanuti na ovim izborima, da ne bi glasali za opoziciju, a zapravo glasaju za nekoga koji je u prijateljskim odnosima sa Aleksandrom Vučićem. Mislim da je to veoma važno da naglasimo ovih poslednjih 10 dana do izbora. Ko je prava opozicija? Da li može biti prava opozicija neko ko 4 godine ćuti o najštetočinskijoj vlasti u novijoj istoriji Srbije? A ćutali su i Dragan Đilas, i Aleksandar Šapić, i Vojislav Šešelj. Eto, to vam je slika prave opozicije. Ćute o najgoroj vlasti u novijoj političkoj istoriji Srbije. A sada se na izborima predstavljaju kao opozicija i najveća opozicija Aleksandru Vučiću. Pa ja zaista mislim da niko ko malo razmisli o tome ne može u to da poveruje. I naravno, na kraju kratak komentar, pošto sam ovih dana izložen dosta tim pitanjima o ovom direktnom televizijskom duelu koji me očekuje na Studiju B u subotu u 21 sat uživo sa Vojislavom Šešeljom, mogu veoma kratko da kažem svoje mišljenje povodom tog duela. Pre svega, radujem se tom duelu. Malo sam se, moram priznati, u startu uplašio kada je Vojislav Šešelj prihvatio moj poziv na direktan televizijski duel, jer sam pomislio da će možda predložiti da se nađemo u zadruzi na TV Pinku, da ću morati da razgovaram ispod onog drveta mudrosti ili da ćemo morati kod Marića u parove, ali srećom biće duel na 3. naprednjačkoj televiziji pored Pinka i Happy-a u Beogradu, a to je TV studio SNS, nekadašnji Studio B. Meni to nije problem, idem na protivnički teren, biće 2:1, voditelj i Šešelj protiv mene, ali meni je od izuzetnog značaja to da će svi građani koji to budu gledali imati priliku da vide razliku između jedne stare, potrošene, izlizane generacije srpskih političara i nove generacije srpskih političara, između jednog bahatog i prostačkog nacionalizma i jednog gospodskog hrišćanskog patriotizma s jedne druge strane i naravno ključnu razliku, razliku između jednog satelita vlasti koji je isto tako služio i Miloševiću kao sad Vučiću i prave opozicije koja se istinski bori za promenu ove vlasti i čitavo korumpiranog sistema. Zato je taj duel važan i zato mu se radujem. Hvala vam na pažnji, izvolite ako ima vaših pitanja po obe ove teme koje smo danas pokrenuli. Ili bilo koje drugo, naravno.
Izvolite. Naravno, pa vi znate da je Srbija danas naš omiljeni internet portal. Da, omiljeni. A nije za mene? A ja sam se baš radovao. Onda... Prvo, što se tiče duela sa Aleksandrom Šapićem, ja mislim da kogod je malo ispratio ovu temu, mogao jasno da vidi da je Aleksandar Šapić koji je prihvatio duel uživo, nije hteo da ga ima, Balkan Info je znao za to, znali su da taj duel treba da ide uživo, razlog je vrlo jednostavan, znači kad je uživo onda ne možete se prenemažete, ne možete praviti incidente pre, ne možete da bežite od duela, možete da dođete tamo i svi vas građani gledaju. A onda su, kad su znali da to neće ići, odnosno da nećemo prihvatiti ono što su oni hteli da duel ne bude uživo, nakon toga su, mi smo odmah kontaktirali, znači u isto vreme, negde oko 17 časova, 16.30, Insider, kontaktirali smo i Espresso.rs, koji su kasnije prihvatili taj duel, međutim, negde kasnije, oko 22 časa, su iscenirali jedno slikanje. Podsjetit ću sve građane, Šapić je u koaliciji sa Šešeljem na Novom Beogradu, tamo je postavio Šešeljevog sina za većnika, pa su očigledno sa nekim ljudima koji su, nažalost, sa Balkan Info i koji podržavaju Srpsku radikalnu stranku, napravili jedan performans gde su onda pokušali to lažno da prikažu. Na sreću nije uspelo, građani su na kraju videli, išlo je srceparajuće pismo Aleksandra Šapića, kao on je jadan ispao, ne znam šta je došao, u stvari je pokušao da napravi laž i obmanu i to mu nije prošlo. Što se tvitova tiče, ovaj je bio šaljivog karaktera, ako pogledate jedan tvit malo ranije, on je ukazao na to što dolazi posle, tako da šale na Twitteru su normalne, a psovke nema, to možete i da pogledate. Kako da ne, molim vas. Osetio bih se nekako... Ako... Izostavljeni. Pa da. Po toj logici stvari Šešelj je komunista. A i po svakoj drugoj, jel? Jer, kao što svi znamo, doktorirao je upravo na toj vrsti socijalističkog samoupravljanja. Tako da, ako se neko u svom naučnom radu bavio nekom temom, to ne znači da podržava ono čime se bavio u svom naučnom radu. Dakle, Vojislav Šešelj bi to trebalo da zna, ali on prosto koristi razne insinuacije, podmetanja, klevete i laži i služi u interesu Aleksandra Vučića. Ja sam, tako i došlo do duela, ja sam, pošto Aleksandar Vučić ne želi da izađe na direktan televizijski duel već punih 6 godina, ja sam onda zamolio Šešelja kao njegovog političkog oca, koalicionog partnera i bliskog saradnika da on dođe umesto Vučića i on je to prihvatio. Vidite, on je sam priznao da je on Vučićev ovaj bliski saradnik i koalicioni partner. To je sjajno. Ja sam veoma zadovoljan. Hvala. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Hvala puno na vašoj pažnji. Hvala vam.